obezbeđeno mesto zločina policijskim trakama. Telo žrtve u holu Pravnog fakulteta u Kragujevcu. Forenzičari, inspektori, tužioci i svedoci na jednom mestu. Ovako je izgledala simulacija izvršenja, rasvetljavanja i suđenja za krivično delo ubistvo. Ova praktična aktivnost u kojoj su učestvovali studenti druge, treće i četvrte godine opšteg i smera unutrašnji poslovi i bezbednost, organizovana je sa ciljem da se budući pravnici bliže upoznaju sa realnim situacijama svih poslova za koje će biti odgovorni u budućnosti ukoliko se opredele za poslove krivično-pravne nauke. Za učesnike je ovaj vid praktičnog rada bio veoma značajan zbog prilike da sarađuju sa inspektorima i službenicima Kragujevačke policijske uprave. S obzirom da sam ja student koji je bio u periodu kada je krenula korona, da nismo imali prakse dovoljno za koliko smatram da je potrebno za naš smer, tako da mislim da je ovo kao super i za nas koji smo četvrta godina i za mlađe da možemo malo da vidimo u realnosti kako to izgleda i da nije samo sve puho gradivo. Forenzika kao posao mi jeste veoma zanimljiv i nešto što bi ja želela da se bavim u budućnosti i ovo mi jeste bila prilika, neka praktična nastava zapravo da vidim kako će to da izgleda i da li zapravo ja to stvarno želim ili ne. Ovo je jedan način da se praktično uverimo u funkcionisanje krivičnog postupka i na taj način će se mnogo bolje i uči i brže. Takođe, naglašavam i da smo imali posete krivičnim suđenjima u sudu. Simulacija izvršenja, rasvetljavanja i suđenja za krivično delo ubistvo bila je dobra prilika da se šira javnost upozna na koji način se budući pravnici obrazuju i koliko se vremena posvećuje praktičnom radu sa studentima. Upravo to jeste bila naša namera da na neki način mi studente uvodimo u praksu. Naravno, postoji drugi način na koje mi njih uvodimo u praksu u pogledu svih poslova koje ću u budućnosti raditi, ali ovo je prilika da i javnosti prikažemo sad taj naš način rada sa studentima i da na neki način preporučimo budućim poslodavcima naše studente kao za sada vrlo vredne studente i buduće kompetentne stručnjake. Nakon što su studenti završili kriminalističko-forenzičku obradu, usledila je simulacija glavnog pretresa i suđenje optuženom za izvršeno krivično delo. Ova simulacija sprovedena je kao praktična aktivnost u holu Pravnog fakulteta u saradnji sa profesorima i policijskom upravom Kragujevac povodom obeležavanja Dana pravnika.